Pesma takva da može da spase nas od ludila. Ludila, la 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 la. Dobar dan, dobri ljudi, superhumani, braće i sestre moji, šta se radi, kako ste? Videli ste da je to bilo jedno bulletproof jutro za mene i evo, jutro sam posvetio tome da napišem neke planove treninga i ishrane, da se pozabavim malo YouTube-om, da vidimo šta ćemo snimati i još nekim drugim stvarima. I znate šta sam provalio? Da je u posljednjih jedno 7 dana svaki video koji sam napravio ishrani skočio za 10, 20, 40 hiljada pregleda i samim tim znam da je vreme da sada napravim nešto u vezi ishrane, a ujedno dosta poruka na Instagramu, YouTube-u i tako dalje se sada odnosi na mršavljenje, na ishranu u vezi mršavljenja, tako da mislim da je prava stvar da se pozabavimo jednom takvom temom. I u ovom videu za vas sam spremio nekih 5 navika koje su najvažnije po meni u ishrani da bi se mršavilo i da bi se to održalo, jer kao što znate, svi oni, ajde ne svi, ali statistika je da preko 80% ljudi koji uz pomoć nekog plana ishrane ili nekog drugog ekstremnog principa smršaju, u roku od godinu dana vrate kilažu ili čak uđu u plus, tako da nama treba neka održiva priča, nešto sa razumevanjem i tako dalje. Danas svi pričaju o nekim modernim nazivima, keto ishrana, hrono ishrana, Atkinsova dijet, game changersi koji u suštini govore da svi treba da postanemo vegetarijanci i vegani, a niko u stvari ne priča o tim nekim najvažnijim malim stvarima od kojih se kreće, koje se odnose na higijenu ishrane i neke, ajde da kažem, dobre izbore na svakom koraku. Ujedno i svi pričaju o nekom vremenskom okviru za 30 dana, za 2 meseca, što brže, ovako, onako, a u stvari naš život je maraton, ne možeš da ga trčiš kao sprint i da žuriš kao da za mjesec dana nešto uradiš, jer mi smo skup svega onoga što većinski radimo tokom života, tako da će naš nivo zdravlja i nivo kilograma u suštini dosta da zavisi od toga kakve mi izbore onako redovno pravimo, a naravno naš organizam, to sam vam rekao više puta, jeste baš ono odličan, savršeni filter koji može da isfiltrira sve i svašta, samo je bitna količina, tako da u suštini ukoliko imaš dobre izbore redovne i ukoliko pojedeš ponekad neku glupost, to uopšte nije toliki problem, a nije problem ni za mršavljanje, nego jednostavno moraš odvojiti važno od nevažnog i ne ložiti se na mnogo toga. Dosta je priča o makronutrijentima, o unosu kalorija i tako dalje, što jesu dobre priče, jesu ispravne, jer u suštini naše mršavljanje se zasniva na kalorijskom deficitu, energetskom deficitu ili unosu manje energije nego što mi potrošimo u toku dana, tako da to s jedne strane ima smisla, ali sa druge strane mi se razlikujemo mnogo po tome kome šta odgovara, ko je na šta alergičan ili ima blagu intoleranciju i tako dalje, ko koju hranu prerađuje kao gorivo, kao gradivo i tako dalje i u kojoj meri to radi, šta nam prija, koji nivo aktivnosti imamo i tako dalje, tako da svi ti neki planovi, tablice, kalorija, makronutrijenata i tako dalje ne moraju nužno da funkcionišu dobro na vama zato što su one najčešće pravljene za nekog drugog, razumete me? I onda jednostavno kada stavimo ove važne stvari i važne navike sada na jednu gomilu, mislim da će mnogo lakše biti da ishrana bude zdrava i da se kilogrami gube, a da se pritom ne opterećujemo, nego da jednostavno samo budemo onako umereni, normalni i ne ekstremni ni na jednu ni na drugu stranu tokom dužeg perioda i stvar će da radi. Naručio sam klopu, gladan sam kao ker, tako da te navike idu čim jedan. Ja ne znam kako je ovaj lik stigo da mi donese ovako brzo hranu, ali da vas podsjetim da uz kod VUK1 VUK u aplikaciji Volt možete da dobijete 3 puta 200 dinara popusta i uz to naravno da poručujete klopu iz sjajnih restorana koji se trude da vam klopu naprave što bolje jer podležu reviewovima, ovi drugi se trude da vam je donesu što bolje, tako da ono, Volt sam reklamirao i pre nego što sam krenuo da reklamiram Volt, ako me razumete. E sad, da pojedem ovo i da popričamo o tim gotivnim navikama koje će mnoge da smršaju.
Ali ne samo da smršaju, nego da učine zdravijim, da podignu nivo energije, produktivnosti, zdravlja, svega ostalog, jer u suštini ti neki savjeti za zdravo mršavljenje polako sa razumevanjem se u svakom slučaju odnose na zdravlje i na mnoge druge aspekte života. Pa da krenemo sa tom listom, ovako ja to poređam po prioritetima manje više svim klijentima sa kojima pričamo o ishrani, ovim redosledom to ide. Na mjestu broj 1, mnogo važna stvar je uobročiti se. Dakle, pre svega unositi sve kalorije, svu energiju, svaku gradivnu materiju iz 2, 3, 4, ajde da kažemo i 5 obroka. Ja više volim da je to 2, 3, zato što negde kada kontrolišeš unos kalorija po obroku, imaš i neke osnove makronutrijenata koje ćeš uneti, na primjer za doručak, ručak i večeru, eventualno još post-workout meal, ti tačno znaš koliko si uneo. Što više puta jedeš dnevno, gde je recimo ekstremna vrednost onaj koji sve vreme nešto jede, sve vreme nešto gricka, pa malo slatko, pa slano, pa pije sok, pre svega zato što je naš gastrointestinalni sistem nešto što treba da radi i da odmara. Ubacujemo hranu, kao što sam pričao u onom videu jedi polako, sećate se to pre par videa, to bi inače sad bilo nulto načelo, podrazumevamo da ga znate. Dakle, naš sistem za varenje, kada hrana prođe u želudac pa ode u kiselu sredinu, pa se topi u kiselini, onda treba da uđe u baznu sredinu, tankog creva i tako dalje, taj sistem jednostavno treba odmor. Iako mu vi konstantno zadajete nove zadatke, tako da hrana tek što je prešla iz kiseline u baznu sredinu, vi mu onda opet grunete nešto i sve vreme imate kiselinu u želucu, to uopšte nije dobro. Također, taj neki period kada se organizam ne bori toliko sa hranom, naši hormoni tada rade mnogo bolje i samim tim i rade mnogo za nas, da mi nemamo prekomernu kilažu, da tope masti, da grade mišiće, da regenerišu tkiva i tako dalje, tako da mislim da je to jedna veoma važna stvar. I također uobročiti se znači tajming obroka koji nam mnogo utiče na cirkadni ritam. Ritam dana i noći i uopšte naše životne navike utiču na to, a to nam je važno i za zdravlje, i za koncentraciju, i za produktivnost i sve ostalo. Dakle, nađite sebi vreme kada vam najviše odgovara da jedete te obroke. 9 ujutru, 1 i 6 popodne su recimo obroci i to je nešto što uvek radiš. Pre svega drugog, pre izbora namirnica, uobročiš se, jedeš u isto vreme i daješ celovitu poruku organizmu. Znači imaš i proteine, i masti, i ugljene hidrate u tom obroku i daješ tu poruku organizmu koji već očekuje to u to vreme i ono, spremno ga dočekuje, jel tako? Zatim, jedna vrlo važna stvar, mnogo zapostavljena u većem delu sveta, zasnivaj hranu na povrću. Ukoliko zasnivaš svoju ishranu na biljkama i na povrću, pre svega imat ćeš mnogo manje šanse da se gojiš i mnogo više šanse da mršaviš, zato što povrće po pravilu ne goji. Osim ako sa pojedinim vrstama povrća mnogo preteraš, nema šanse da se ugojiš od povrća i povrće je savršeni sistem vitamina, minerala, vlakana, enzima i još mnogih drugih stvari koje pomažu da naš ceo sistem radi dobro. Dakle, i hormoni i sve ostalo, mnogo benefita imaju od toga što vi jedete povrće i voće razno raznih boja, što imate dobre količine vitamina u sebi i što sve to nekako dolazi u sistemima. Plus, ta vlakna su uglavnom nesvarljiva u nama, a zauzimaju zapreminski prostor u stomaku, kao i ta voda u ostalom iz povrća pre svega. Tako da, ono, birajte pre svega zeleno, lisnato povrće, a onda i svih drugih boja i gledajte da recimo u svakom obroku unesete dve pesnice povrća i da naučite da volite povrće. Dakle, kao kafa, pivo, cigare, sve ostale gluposti, rakije koje su neki od nas zavoleli, tako isto i neka povrća treba da se prvo nauče da se spremaju, drugo da se zavole. Prvi put kad probaš brokoli možda i nije sjajno, ali onda kad naučiš baš da ga skuvaš kako treba, preliješ maslinovim uljem, solju dobrom nekom morskom, to može da bude strava, može da ti jako prije i možda jedva čekaš da ga jedeš, a tvoje telo jedva čeka zato što je ono, brokoli dosta hranljiv. I to se odnosi na sve druge namirnice, sva druga povrća, sveža, kuvana, barena i tako dalje. Ono što treba da znate u vezi povrća jeste da one vitamine koji su rastvorljivi u mastima možemo da kuvamo, to su A, D, E, K, i ovi ostali poput vitamina C ne bi trebalo baš dosta da kuvamo i da termički obrađujemo zato što su oni u stvari rastvorljivi u vodi.
pa će oni da ispare. I to je cela fora. Dakle, ne gube se vitamini, pogotovo ne minerali, ali ne gube se vitamini ako hranu termički obrađuješ, ne gube se vitamini iz povrća ako povrće kuvaš. Raspitaš se malo. Savet broj 3 je isto tako važan za mršavljenje i sa mnogima sam postigao dobre rezultate samo do ovde što smo stigli, a to je dodaj proteine. Između 1,2 i recimo 2,5 grama proteina po kilogramu telesne težine može da se unosi dnevno i ova neka gornja granica odnosi se na one koji imaju pojačane potrebe, da li zbog sporta, da li zbog neke povrede, pojačane razgradnje itd. U svakom slučaju taj protein baš dosta zasiti, isto kao i povrće u nekoj većoj količini i onda ukoliko uneseš tog povrća, pa uneseš i dosta tog proteina, sva je prilika da će ti ostati mnogo manje prostora za neke gluposti ili za neke namirnice koje prosto pospešuju, ajde da kažem, taloženje masti. Ono što ja ljudima govorim, birajte ukoliko ste u situaciji proizvode što bliže onom prirodnom obliku, što znači da su to neke životinje koje su ono pasle, kljucale i tako dalje, to meso je mnogo zdravije da nema aditive, antibiotike i ostalo. I naravno birajte biljne izvore proteina, ali vodite računa da ukoliko ste samo na biljnim izvorima, treba da iskombinujete u svakom obroku 2-3 izvora proteina, kako bi oni imali kompletni aminokiselinski sastav i to je u stvari jedna od glavnih prednosti uz, na primjer, sadržaj gvožđa i kreatina, mesa u odnosu na biljne izvore proteina. Takođe, jaja su ono veoma najkompletnija namirnica u prirodi i sve što treba jeste da nađete neke koke koje mogu da budu na dohvat ruke, koje se ne hrane koncentratom, nego kljuckaju i to je to. Naravno, uz to još ono, osim tih biljnih izvora imamo raznih grčkih jogurta, ostalih mlečnih proizvoda i tako dalje. Whey protein je također jedna dobra stvar koja može da nam pomogne, ali ne bi trebalo da nam bude primarna stvar u ishrani, već baš kao neki dodatak kada je pojačana potreba za proteinima. Uz to, zdravlje kose, kože, noktiju nam dosta zavisi od unosa proteina, tako da, eto, ne samo što proteini će vrlo teško da nas ugoje, što će da nam pomognu da gradimo masti, oni će da utiču da mi izgledamo bolje, da bolje obnavljamo tkiva, da budemo zdravi itd. Tako da, ono, samo napred, iako treba da smršate, iako ne treba da smršate, gledajte da unesete što kvalitetnije proteine i u dovoljnim količinama. I sad dolazimo do onog načela za koje verovatno svi misle da je prvo, a to je smanji, eliminiši procesiranu hranu iz svog dnevnog jelovnika. Dakle, ja mislim da sva ova načela koja bi uvodili jedno po jedno u stvari sami po sebi eliminišu procesiranu hranu zato što ostaje manje mesta. Ako ti imaš zadatak da pojedeš dve pesnice povrća u obroku, da imaš zadatak da pojedeš 150-200 grama mesa, nešto masti i tako dalje, ostaće ti dosta manje mesta da pojedeš neku glupost. Ne mislim sada o lepinji ili hlebu ili ovome ili onome, nego čak mislim i ono na slatkiši i na neke male stvari, zato što se jednostavno zasitiš, osjetiš da je tvoje telo sito, da mu je dosta i onda em ne moraš, em ti se to ne radi. Ukoliko je baš frka za slatkišima, ja svima kažem, obično kad im pišem planov ishrane, kažem uzmi pola jabuke, uzmi dva kivija, to su neke dobre voćke koje bi ti mogle prijati, mogu nešto da ti daju, zadovoljit će tu potrebu za šećerom u tebi, premostit ćeš tu krizicu, a onda kad te krize prođu, ja smatram da je dovoljno samo jesti meso, povrće, ugljene hidrate i sve ostalo, celovitu ishranu i da će naše telo da reaguje dobro, a i u tom trenutku ćemo mi znati da slušamo svoje telo, da razumemo kad je gladno, sito ili kad mu nešto treba. Ta procesirana hrana u suštini se odnosi na sve ono što je u kutiji, sve ono što je kombinacija namirnica plus aditivi plus sve ostalo i rok trajanja, recimo ono godinu, dve. Umesto toga biraj prirodni oblik hrane. Dakle, znamo kako izgleda meso, kako izgleda životinja sa koje se skida to meso, znamo kako izgleda voće i povrće, znamo kako izgleda koštunjavo, to je taj neki prirodni oblik i onda što manje obrade, to je nešto čemu treba da težimo. I opet, naravno, kad je rođendan, kad je nekom drugom rođendan, kad je neka prilika da se popije 10 piva ili šta ja znam, to treba uraditi, to nikada ne treba propuštati, ali to treba da bude neka nagrada i neki onako izuzetak, da kažem, iz svega, dok sve vreme treba praviti zdrave i svesne izbore i jednostavno cela ta priča u vezi našeg zdravlja, naše linije, našeg izgleda je jedan prosek za vreme maratona životnog, što znači da ukoliko ste dosledni dobrim izborima u meri od 85, 90, 80% kako za koga, sigurno je da ćete postići većinu
većinu onih rezultata koje želite što se tiče zdravlja, linije i mnogih drugih. I za peto mesto sam ostavio nešto što se ne odnosi nužno na namirnice, a to je budi aktivan i treniraj. Ali pazite ovo, ukoliko ti treniraš 4 puta sat vremena nedeljno, mi smo živi 7 puta 24 sata. Koji je to odnos? Da li smo mi aktivni za 3-4 sata nedeljno, a ako koliko to ima, 140, 168 sati ima jedna nedelja. S druge strane, da bi bili aktivni, treba pre svega da pravite takve akcije. Dakle, ako pravite neki sastanak, nemojte da idete u kafančinu na pljuge, na tešku hranu i to, nego napravite neku šetnju, napravite neki sastanak u prirodi, napravite neku aktivnost i tako dalje. Vikende tako planirajte, budite u prirodi, šetajte, bavite se nekim sportovima, učite neke druge veštine. Nije trening samo da uzmeš tegove i da radiš kontrakcije, trening je i da trčkaraš, i da voziš bajs, i da plivaš, i da učiš da igraš košarku, da igraš tenis, da radiš ovo, da radiš ono, i čovjek je u prirodi da bude aktivan, tako da ukoliko si aktivan čovjek, veća potrošnja i samim tim mnogo bolji, mnogo pravilniji rad svega što želimo da radi pravilno i od čega mnogo zavisi. Tako da, dosta aktivnosti i naravno trening usmeren na razvijanje snage i na razvijanje i na popravljanje kompenzacija u kretanju koje mogu da nam uzrokuju bolove i neke ostale nelagodnosti. Uz to ima jedna dobra fora koja je malo više vezana za ishranu što se tiče aktivnosti. Mi mnogo možemo da promenimo naš insulinski odgovor na hranu ukoliko pre i posle obroka budemo aktivni, što znači spremate se za neki težak obrok, za nešto mnogo hrane ili junk food ili kako god, ili običan obrok, uzmite i napravite mali trening. Za nekog je to 20-50 čučnjeva običnih, za nekog su to tabata čučnjevi, tabata burpee, marinci i tako dalje, ali ono što se desi u tom trenutku jeste stvori se potreba za nutrijentima u našem organizmu i onda kada oni dođu nekako, prvo ti je mnogo lakše kada dođu, drugo znaš negde u sebi da si ih zaslužio i da si stvorio neki deficit u tom trenutku, a i naše telo jednostavno neće tako burno reagovati ukoliko u toj hrani ima dosta šećera, nego će jednostavno već ta potreba za šećerom koju smo stvorili malom aktivnošću da, ajde kažem, anulira, poništi nešto od svega toga. I isto tako posle obroka je vrlo važno biti aktivan, jer ti kad sedneš ti u suštini sabiješ svoj stomak, precvikaš ga, samim tim hrana ne može ni dobro da se promeša, ni dobro da se ukiseli tu, a ono što možeš sebi da uradiš jeste da prošetaš nekakvih 10 minuta. To je na primer navika koju kad sam probao prvi put, ono, svesno onako, zadržao sam je zauvek, zato što nema tog osjećaja težine, mnogo se bolje osjećaš, mnogo ti više prija hrana, mnogo više ima nekih nus pojava, ono, gasova i svega ostalog. Tako da, ono, moja najtoplija preporuka, pogotovo za one koji žele da smršaju, da jednostavno daju sebi malo fizičke aktivnosti, to ti je 10 minuta, sigurno možeš da odvojiš čak i uz nešto drugo i to je nešto jednostavno, ne nešto komplikovano, a mnogo znači, vidjet ćete. Ovih 5 navika sam za vas sastavio tako da u suštini pre svega odvojimo važno od nevažnog i da krenemo da se bavimo važnim i održivim stvarima i da negde na duži rok stvarno imamo dobru sliku, a ne da konstantno jurimo neki ekstrem i neku hakersku foru, pa da onda ekstremom na jednu stranu odlazimo na drugu stranu, telu čak ni ne prijaju te fluktuacije. Ja verujem da je bolje biti umereno gojazan nego jednom godišnje na mjesec dana smršati ekstremno pa se onda vratiti na to. Tako da, ono, imajte to negde u vidu i pravite za sebe nešto održivo. Usvajajte sve ove navike jednu po jednu i dajte sebi 2 do 3 nedelje da to postane deo vas, da postane deo vašeg života, da vi razmišljate i pričate o tome i da osjećate benefite od svega toga, jer onda je u stvari vreme za sljedeću naviku. Ako ih nabacaš 5 komada, teško će se to održati. Ti znaš da to treba, ali ne znaš zašto treba, ili čuo si zašto treba, ali ne znaš iznutra zašto treba, zato je to vrlo važno. I naravno, ove navike se koriste da modeluju ishranu da na duži rok bude zdrava, primerena vama, bez opterećivanja, što je vrlo važno. Ne stalno nešto meriš kalorije, stalno nešto ne smeš i tako dalje, nego samo ideš, praviš svesne izbore i sve vreme na vagi držiš. Naravno, mnogo je više ovog zdravog nego nezdravog, ali opet ti tačno znaš gde se nalaziš i zašto si tu. Došli smo do kraja ovog videa, drugari. Nadam se da vam je bio koristan i nadam se da ćete podeliti ovo sa nekim ko treba da smrša ili uopšte ko želi da bude zdraviji ili kome je eventualno ovo zanimljivo. Meni je bilo super da ovo sastavim za vas, jer, ono, za ovakve stvari znam da mnogima mogu da pomognu i to je ono što me radi. Pogledajte malo videa unazad ako niste vidjeli šta je Superhuman, voleo bih to da vidim.
imaće dosta veze sa ovim, razno razni programi treninga, ishrane i challenge i sve ostalo će da budu kroz ovu platformu napravljeni i ono, evo, slaže se to polako, uzbuđen sam jako u vezi toga. Bindžujte malo po kanalu, znam da ste subscribe-ovani, tako da samo zvonce, da ne propustite nešto. I to je to, drugari, pozdravljamo se!